Od kada je u januaru ove godine uhapšen zbog sumnje u malverzacije sa tenderima, Igor Novaković, bivši direktor Jugoistoka i bivši šef odborničke grupe SPS-a u Niškom parlamentu, kao da je okrenuo novi list. Pokrenuo je online kampanju za gradonačelnika Niša, njegovi postovi na društvenim mrežama, ali i reakcije u Niškoj skupštini ne mogu da ostanu neprimećeni. Gospodin Novaković, dobrodošli u ovaj improvizovani studio Južnih vesti. Evo, da li ste zaista okrenuli novi list ili se u vašem političkom delovanju ništa nije promenilo? Pa ja sam već odgovarao na ta pitanja ranije, da li je to konzistentna politika. Mislim da ja vodim jednu konzistentnu politiku godinama i da se ništa apsolutno nije promenilo u mojim političkim stavima. Zastupam potpuno iste političke stave kao pre 10 godina, pre 20 godina, pre godinu dana, znači, apsolutno se ništa nije promenilo. Ali čini se da su sad nekako, da kažem, oštri malo i da je taj istup u javnosti češći. Pa, moje istupanje u javnosti su naprotiv ređa, a moji stavovi se možda vama čine žustrijim, kao što se meni čini da ste vi promenili uređivačku politiku zadnjih 10-15 dana što se tiče vlade Republike Srbije. Niste kritikovali da pre 10 dana, pre 10 dana pojačano kritikujete vladu Republike Srbije. Da, mislim da ste morali malo pažljivije da čitate pa Južne vesti. To je moje subjektivno mišljenje. Ne kažem da sam u pravu kao što smatram da vi niste u pravu i mislim da je to vaše subjektivno mišljenje. U mojoj najavi bilo je puno ovog prefiksa bivši. Da li je to možda neki znak da su vam koalicioni i stranački partneri okrenuli leđe? Pa, znate kako, ja u životu nisam dozvoljavao da mi niko okreće leđe, uglavnom ja okrećem leđe i odlazim. Ja mislim da sam prevashodno ja okrenuo leđe još davno, jer ja sam na skupštinama grada 2013. godine, 2014. godine uspeo da izvučem zaključke Skupštine grada, da je Skupština grada Niša se protivi korporatizaciji i reorganizaciji EPS-a, to je zaključak Skupštine grada, i da zahteva da privredno društvo Jugoistok praktično opstane. Moje rešenje je, kada sam dobio otkaz u EPS-u, rešenje je protivnik korporativizacije i reorganizacije. To baš piše u rešenju. Da, znači u mom rešenju piše protivnik korporativizacije i reorganizacije. Ja sam ponosan, ono stoji uravnjeno na zidu moje sobe, jer smatram da sam se do kraja i iskreno borio za interese Niša, interese Juga Srbije. Zašto smatram da je to bilo dobro? Zato što se ispostavilo da samo na osnovu poreza na zarade je Niš izgubio milijardu dinara gašenjem u budžetu, gašenjem privrednog društva Jugoistok, a da zbog efekta prelivanja koje je stvaralo privredno društvo Jugoistok, izgubljeno više od 20 milijardi dinara godišnje, što je negde više od 3 puta od budžeta grada Niša, a taj efekt prelivanja se praktično dešavao u sektoru malih i srednjih preduzeća, i zbog toga je skoro 40% malih i srednjih preduzeća na jugoistoku Srbije ugašeno nakon te odluke vlade Srbije. Da vam kažem, suštinski, ja sam branio interese grada Niša i građana, a sa druge strane, neki politički vojeri, ti politički diletanti su to koristili i pričali kako ja radim protiv vlade Republike Srbije. Znači, ja sam se obraćao lično i Dačiću dok je bio premijer, jer sve se to dešavalo za vreme vlade u kojem je predsedavao Ivica Dačić i praktično na početku predsedavanja vladom Aleksandra Vučića, i to se doživljavalo kao udarac, kao moj atak na vladu Republike Srbije. Naprotiv, ja nikada nisam bio protivnik i bilo bi politički suludo da budem protivnik vlade koju predvodi predsednik moje partije, ali suštinski meni je, da kažem, moj grad bitniji i oni efekti koje sam video, ekonomski efekti koje sam video da će se desiti u budućnosti,
i koji će uticati na budžet grada Niša, odnosno na život građana ovog grada. Ja se opet vraćam na onu konstataciju sa početka za koju rekoste da je možda pomalo i subjektivna, da se sve to nije dovoljno glasno čulo. Mislim da tako mišljenje dela i neki čitaoci, pa posebno južnih vesti, a vraćam, nadovezujem se na priču i prepisku koju ste vi imali sa sada već bivšim članom Srpske napredne stranke Žarkom Đorđevićem, gde on postavio neka pitanja o zapošljavanjima u jugoistoku, gde ste vi potvrdno odgovarali, pa se često videlo u komentarima naših čitalaca, a zašto Novaković nije reagovao dok je bio direktor, pa tada izašao javno i rekao da ima pritiske i da se u njega traži da zapošljava ljude. Dakle, o tome pričam. Da li je to moglo da se kaže tada dok ste imali tu funkciju koju ste imali? Reći ću vam zato što postoje dva razloga za to. Jedan razlog je zato što se ja nisam bavio minornim stvarima u jugoistoku, bavio sam se strateškim stvarima, bavio sam se naplatom, bavio sam se gubicima, bavio sam se stabilnošću elektroenergetskog sistema, bavio sam se investicijama i održavanjem. To je, kažem, pet ključnih faktora da bi jedno privredno društvo bilo uspešno. I ako pogledate bilanse stanja, bilanse uspeha privrednog društva jugoistok, vidjet ćete da u 2013. godine ono jeste najbolje privredno društvo po svim rezultatima, po svim pokazateljima ekonomskim. Znači, od jednog potpuno urušenog privrednog društva sam napravio privredno društvo koje je bilo u 2013. godini najbolje privredno društvo u Srbiji. Kumulativno po svim faktorima, znači povećana naplata, smanjeni gubici, stabilnost elektroenergetskog sistema povećena 90 puta, 100% održavanje izvršeno, 100% investicije, sagrađene dve trafostanice koje su sanjene 20 godina, 110 kilovoltna stanica Sokobanja, 110 kilovoltna stanica Doljevac. Sve sam ja to uradio, projektnu dokumentaciju, tehničku dokumentaciju, sproveo tendere, potpisao ugovore i tako dalje. Drugi su otvarali, jer nakon mene se praktično završila gradnja i počeli radovi, ali sam ja ugovorio, znači, napravio 90.000 reprograma za struju, izborio sam na upravnom odboru da Niš, koji je praktično dugovao ogroman novac, odnosno građani Niša koji su dugovali ogroman novac za utrošenu električnu energiju, ja sam znao da država to neće opraštati, uspeo da izborim reprogram na 10 godina, uspeo da izborim otpust praktično od 40%, 50% za plaćanje, zavisno od broja godina na koje se vrši reprogram, uspeo da napravim 95.000 reprograma koliko sva ostala privredna društva zajedno, pa puta dva. Znači, bavio sam se praktično ključnim pitanjima za život građana. Inače, ako pitate sindikate elektroprivrede, odnosno konkretno jugoistoka, vidjet ćete da je taj broj političkih zapošljavanja minoran. On je ispod 1% u odnosu na ostala zapošljavanja. Ja sam tu poštovao stav sindikata, nisam se bavio zapošljavanjem partijskih kadrova, niti sam želeo da vodim tu politiku zapošljavanja, jer postojalo je mišljenje sindikata koji ljudi su potrebni za rad. Ali ste ipak na inicijativu nekih drugih stranačkih, da kažem, i koalicijnih partnera? Ali sam na inicijativu koalicijnih partnera zaposlio nekoliko ljudi. To je istina i ja od toga ne bežim i ja sam to, da kažem, javno rekao onog trenutka kad mi je postavljeno pitanje. Znači, ja odgovaram na pitanje kad mi se postaje. Ja sam vrlo pristojan čovjek, ne odgovaram na pitanje. Javno ste nedavno i rekli da nekoliko funkcionera sa imenima i prezimenima da vam u buduće ne prilaze. Komentarisali ste da to nisu pretnje, a šta je onda i na šta se to odnosi i koji su konkretni razlozi? Pa, znate šta, vi u životu kažete, ne želite da komunicirate sa nekim, vi onda mu to stavite mu do znanja. Zašto je toliko ljuti na Mileta Ilića, na gradonačelnika Zorana Perišića, na Žarka Obradovića? Pa ja mislim, ne bih komentarisao, nisam ljut ni na koga, ne bih komentarisao nešto što je, da kažem, lični odnos između, ja imam vrlo visoko mišljenje o svim tim ljudima za neke stvari koje su radili u životu, a ne bi komentarisao moj lični odnos. Na kraju krajeva, taj Facebook profil je moj lični profil i ja na mom ličnom profilu iznosim moje lične stavove. Oni nisu
oni nisu, da kažem, ja jesam javna ličnost, ali oni praktično nisu od nekog velikog značaja za funkcionisanje grada, time ne ugrožavam ničiju sigurnost, jednostavno pišem to što mislim i to je moj glavni i osnovni problem u životu, što pričam i pišem ono što mislim. Na taj vaš post reagove vaš stranački, da kažem, kolega Srđan Vasković, na svom Facebook profilu je napisao takođe neku poruku vama. Da li je bilo još nekih reakcija? Da li vas je možda neko zvao da vam nešto kaže od onih koje ste naveli u tom? Čitao sam, da kažem, nisam čitao detaljno taj post, čitao sam onako vrlo, samo sam bacio pogled, i to ne bih želeo da komentarišem. Vasković je isto moj stranački drug, dugo se znamo, mi smo, ne bih koristio medije da se obračunavam sa mojim partijskim drugovima, ja ipak imam osnovu političku kulturu da se praktično javno ne obračunavam sa njima. To su stvari koje su za unutarstranačke organe i na kraju krajeva to će se i završiti na unutarstranačke organe. Nedavno ste na sednici Skupštine grada... A vi ste objavili čak i da nisam član Socijalističke partije Srbije. Tako je, evo, kad ste već to pomenuli, do nas je došla ta informacija zvanično sa pečatom i potpisom opštinskog odbora SPS. Juče ste imali prilike da pročitate na konkurentskom portalu, vašem portalu, da gde su se izjasnili predsednici opštinskih odbora, da ja... imam i najviše predloga za... A u kom ste vi opštinskom odboru, ako ćemo već da govorimo? Trenutno sam u opštinskom odboru Palilula, a od sledeće nedelje ću biti u opštinskom odboru Medijana, pošto ste seli. Ali od opštinskog... Možda ne od sledeće nedelje, ali sigurno od kraja. Baš u tom, da kažem, matičnom opštinskom odboru kažu da vi niste... Pa da, baš u mojoj mesnoj organizaciji gde sam imao preko 20% glasova na izborima, gde sam nosio listu Socijalističke partije, u dva navrata, gde sam postigao najbolje rezultate ikada u istoriji Socijalističke partije Srbije, gde sam bio predsednik opštine ispred Socijalističke partije Srbije, baš tu nisam član. Ali eto, u tom postu koji sam pomenuo gospodina Vaskovića, on kaže da vas je na tim unutarstranačkim izborima, mislim, za glavni odbor pobedio, kad je reč o glasu. Videli ste šta kažu predsednici opštinskog odbora, koga pobedio. Znači, u četiri opštinska odbora sam ja imao više glasova, onda kad se videlo da praktično postoji moja prednost u četiri opštinska odbora, onda se počeo se dešavaju čudne stvari. A da li sve ovo govori da u SPS-u ne funkcioniše sve kako treba i da postoje neke, razne struje? Koja je to partija u kojoj sve funkcioniše kako treba? Mislim, vi vidite da u svim partijama postoje problemi, odnosno političkim organizacijama, strankama, partijama i tako dalje. Svuda postoje problemi i mislim, to je potpuno jedna normalna stvar. Ja sam potpuno relaksiran što se toga tiče. SPS je moja, da kažem, politička prva ljubav i ja imam tu mnogo prijatelja, ja sam tu odrastao, dobio sam od Socijalističke partije Srbije. Mnogo, mnogo sam više dao. Mnogo sam više dao nego što sam dobio, ali politika je moja ljubav. Ja sam je sprovodio kroz Socijalističku partiju Srbije i ne želim da se odreknem svojih drugova iz Socijalističke partije Srbije, makar oni radili lično na moju štetu. Nedavno ste doneli i majicu sa likom Branka Ružića, rekli ste da je to poruka poltronima, ali znamo da je nekako, makar ono iz medija što saznajemo, da je nekako Branko Ružić predstavljen kao neka druga strana u SPS-u, neki, da kažem, buntovnik bez razloga ili sa razlogom. Da li to znači da se možda formira neka druga struja u Socijalističkoj partiji Srbije generalno? Ma, daleko od toga. Branko Ružić je preko 20 godina moj prijatelj. Branko Ružić je jedan čestit čovek. Branko Ružić je jedan intelektualac savremenog kova. On je jedan strateg politički veliki. Ja sam njegov prijatelj iz tog razloga. Tu je manje više nebitna slika Branka Ružića, bitna je ta poruka. Slika nije mogla da se izbriše iz njuzvika, pa je ostao... Fokus je trebala bude poruka da poltroni mogu fatalno da završe. Naravno. Stigli smo do samog kraja
Lokalni izbori nam kucaju na vrata, očekujemo ih na proleće. Da li ćemo Igora Novakovića zaista vidjeti kao kandidata za gradonačelnika na nekoj listi? Ja sam juče, evo, pošto spomenuste Branka Ružića, Branko Ružić mi juče rekao da sam ja dovoljno daleko otišao u kandidaturi za gradonačelnika da bi bilo neozbiljno od mene da se ne kandidujem za gradonačelnika. Tako da, jer to mi je rekao i počasni predsednik partije Milutin Mrkonjić, tako da ću ja sigurno učestvovati na sledećim izborima kao kandidat za gradonačelnika, a ja bih najviše volao da to da ne povredim nikoga, ali i sigurno ću ići kao socijalista. A dobro ste rekli, dobro ste postavili pitanje na samom početku. Na samom početku? Da, pa na početku, kako je pitanje glasilo? Pitanje je glasilo, da li ćemo vas videti na nekoj listi? Eto, vidjet ćete me. Ali na SPS-ovo ili? Pa kako je, pa mislim da sam bio prilično eksplicitan u odgovoru. Znači, suviše sam daleko i rano počeo kampanju da ne bi bio kandidat za gradonačelnika, bit ću sigurno kandidat za gradonačelnika, i to kao socijalista. Hvala vam na gostovanju. Gledali ste emisiju 15 minuta, moje ime je Aleksandar Stanković.